nisam se ja mnogo bavila istraživanjem NLP-a. Meni su više privukli predavači. Mislim, za predavača sam iz nekog drugog konteksta saznala, sa drugog treninga lideri u obrazovanju i bio u društvu nekih kolega za koje sam znala da su dobri predavači. I pošto sam dobila dobru ponudu, razmišljala sam čim je takva ponuda stigla do mene, sigurno postoji nekakav razlog. Čim sam dobila tu priliku, možda drugi put neću, i onda sam rekla, ma iskoristi to, nema veze, pa šta god da bude. Pa na početku sam mislila da je to čista prodaja magle i pomislila sam, pošto sam prepoznala neke elemente iz mog života, ja sam ih koristila, onda sam pomislila šta sad još novo ima da mi kažu, mislim, čime će to da me oduševe. Ali posle trećeg modula su krenuli te praktične vežbe i onda mi je već bilo jasnije i videla sam zašto mogu da ih koristim. Ono što sam ja primetila da meni nedostaje, to je komunikacija sa drugima i organizacija. I onda sam se na početku pitala da li ću uopšte dobiti odgovore na ta pitanja. E sad polako počinjem da dobijam te neke alate i te neke vežbe koje mogu da primenim, ali mislim da ću kasnije probati još više da ih koristim, pa ću onda videti rezultat. Pa mi smo imali dosta časova online i drugačije je, naravno, zato što nije toliko intenzivno i toliko emotivno kada je na daljinu. Korisno je, dobijamo taj uvid, ali je mnogo bolje kad smo zajedno i kad razmenjujemo emocije jače i kad se vidimo cijeli, pratimo jedne druge i u neverbalnoj komunikaciji. Pa zato što izgleda kao da je tako lakše. Izgleda da se manje energije ulaže, jer pored ovih poslova koje radimo svakodnevno moramo da odvojimo i slobodno vreme, pa to malo umara i malo opterećuje, a ne vide da će im to nešto promeniti. Ne vide još uvek šta će se desiti posle. Ne vidim ni ja do kraja danas. Pa kako se pojavljuju treninzi i kako vidim te alate za bolju organizaciju, za bolji uvid u neke situacije, onda već i vidim i neku korist i neki dobit. I čini mi se kao da kroz ove treninge mi treba da nađemo taj bolji fokus i da onda na kraju bolje uđemo u realizaciju nekih stvari koje želimo u životu. NLP daje alate ili tehnike koje mogu da pomognu u boljoj komunikaciji i boljoj organizaciji, da bismo onda negde pronašli svoj fokus i ušli u bolju realizaciju stvari. Pa sigurno da može, ali verovatno smo u porodici opušteni, duže smo u porodici, više vremena provodimo, pa onda imamo više prilika da probamo da koristimo to. NLP nam daje te prilike da probamo da posmatramo stvari malo drugačije, da prosto dobijemo ideje kako da uradimo stvari na drugi način.